Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu igramo jednu horror igricu koja se zove Residence Massacre. O ne! Šta si ti? Kao što možete vidjeti, ova igrica je u Robloxu i moram da priznam, koliko sam video po videima, dosta je jeziva. Znam da nije kasno, znam da nije noć, trenutno vidite sunce ovde negde, evo ga sunce, ali morao sam da odigram ovu igricu, to jest barem da je probam da vidim kakva je. Da li je zaista strašna kao što svi pričaju da jeste? Tako da, ljudi, zajedno ćemo to da otkrijemo danas. Okej, ja i ovaj moj prijatelj smo ušli ovde i šta sad? Okej, imamo objective, go inside the house. A, moramo da popravimo, šta, ne razumem ništa. It's not the moment, okej, znači ne trebamo. A, go inside the house. Znači mi moramo unutar ove velike kuće da uđemo. Možemo kroz prozor. Ne možemo, ja sam zaglavio ovde, okej. Znači, ovde šta piše? Even thing paying attention... Ček, šta? Even paying attention... Problem need a wrench! Okej, treba će nam wrench! Valjda ćemo da pronađemo wrench. Dobro, možemo da uđemo. Možemo. Listen to the radio. Radio moramo da slušamo. Samo što ja ne znam gde je radio. Pali svetlo. E, hvala lepo! Upaljeno je svetlo. Ajde, uđemo ovde. Okej, lele što je... Iskreno jezivo, malo je baš atmosferično. Okej, idemo gore, šta ima gore? Pao sam sa merdevina, ne zanima me šta ima gore, jel imam ja? Odakle ti lampa, druže moj? Evo ga, to je to, F, okej. Ne znam šta će mi kad je sada dan, sada je 4 sata. Ali, verovatno... O, Minecraft svika, ja sam je primetio prvi. Ne imam ovde bateriju jednu, uz... Ladno mi je uzao prijatelj bateriju. Iskreno sad ništa ne razumijem, zatvori vrata. Ovde možemo da se sakrijemo. Da, možemo da se sakrijemo ovde. Ovo, ništa se ovde ne vidi, ladno. Oj, ne uplaši me ovaj! A, nešto... Vlada radi na tome kako bi... Nešto popravili, ali ne znam šta, nisam razumeo. Ne mogu ništa da razumem ovaj... Ovo što ovaj priča, ovaj robotski glas. Moramo sve da ostavimo u ključ... Moja baterija, moja! To je to. Okej, šta? Kamera, vent, loot, šta ne razumem? Set kamera around, vents, loot, lala, ovo će bude teško. Ništa, znači moramo kamere da postavimo unakolo. Ako sam ja dobro razumem, moramo da se pripremimo za noć. Upali prvo sva svetla, tako ćemo da se pripremimo kao prvo za noć. A sve, o, u WC-u, izlazi dok si ti u WC-u. Okej, ovdje imamo neko piće. Šta se desilo, ne znam. Ovdje imamo još jedno piće, nestala struja. Moramo da popravimo ovo. Moramo da popravimo... Ali treba nam wrench. Kao što sam rekao, treba nam... O, udari me struja, brate. Opet me udarila struja, ne znam gde je wrench. Treba nam wrench, definitivno. A, ovo nam daje struju. Evo ga bre, wrench, pronašao sam ga. Brzo idemo da popravimo ovu struju, jer... Sada je mrklina, olele, mesec je tamo, ajde brzo da popravimo struju, jer ne želim da sedim u mraku. Kako bre, neće? Ja ne znam šta treba da... Umro sam! Bre, pao sam u nesvest. Ladno sam pao u nesvest. A ne bre, umro sam, nisam pao u nesvest. Ništa ljudi, idemo iz početka. Ovdje imamo daske, znači možemo da zablokiramo prozore, ladno. Jel da? Da, možemo sve prozore da zablokiramo. Jel nam trebaju daske ili samo ovako udaram? Da bre, samo ovako udaram i sve će da se sredi. Okej, sve ćemo prozore da zablokiramo, samo prvo... Au, nemam više daske izgleda, ja popio sam ovo, šta znači to? Lele, sad imam super brzinu! Aha, moram da kliknem da uzem nekoliko dasaka, okej, znači i ovde mogu još... Da, mogu još nekoliko, okej. Kako god, idemo prvo dole, ovde dole da namestimo sve ove daske, jer može još, ne može više, okej, idemo da popravimo sad ovo. Znam šta treba da se radi, nemojte da brinete. Trebamo da stavimo, da vidimo gde je pucketa ova žica, ne mogu da otvorim je ovo. Koja žica pucketa i tada se popravi, eto, popravljeno je. Lele, nikad lakše, ljudi, nikad lakše, znači ovo... Ne znam kako sam uspio, okej, ou, lele, ala pada mrak, ala pada mrak. Dobro, gde su uopšte kamere? Kako kamere da postavim?
Nemam pojma, evo ga mesec, okej. Okay. Zatvaraj sva vrata za svaki slučaj. Idemo gore. Idemo gore, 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 molim te. Ovde šta ima uopšte u ovoj sobi? Aha, to je ovo sa... Sa ovim daskama, jel možemo ovo da zablokiramo? Ne možemo. Okej, šta mi ovde još imamo u ovoj kući? A da je zanimljivo. WC, dobro. Ovde je mrak, ovde možemo da zablokiramo. Ajde, skroz sve, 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 to je to, zablokirali smo ceo prozor. Šta? Šta bre H2O? Gubim vazduh. Ne razumem zašto, šta se dešava ovo? Šta se dešava ovo? Otvori vrata! Otvori vrata! Zašto gubim vazduh? Nešto se desilo! Šta se to bre desilo? Šta je bre ovo? Ja, fuel, moram da pazim na fuel. Aha, moram da ga dolijem. Ne znam zašto gubim vazduh ako nemam fuel. To je to, sada je sve sređeno. Idemo nazad u kuću, pre nego što nas neko čudovište ne rastrgne. Okej, okay, zatvori odmah ta vrata, ne želimo da budu otvorena vrata. Ovo je još uvek uključeno, dobro, ovde nema za sad ništa. Idemo gore da još radimo sa ovim daskama, da zatvorimo sve prozore. Survive the night. Nisu postavljene nikakve kamere, kako da postavim kamere? Nešto se krije. Ne mogu da se sakrijem. Nešto se čuje! Nešto se čuje. Nešto se ladno čuje, ljudi. Nešto se ladno čuje. Ajde, otvaramo. Da se to čuje. Daj da zablokiram ja sve ove prozore. Barem gornji sprat da mi bude siguran. To je to, ovdje ima nešto. Zašto mi se tako čudno pomera ekran? Neko je razbio prozor. Jo, ja nemam više daske. Zatvori, zatvori, nešto stiže. Nešto stiže, ljudi! Nešto je tu! Nešto je tu! Čujem kako je hoda. O, ne, približava mi se. Šta je to za... Ugasi svetlo, ugasi svetlo, vajda neće da me... Kako može da me primeti kad sam ovde? Kad sam u ormaru, kako može da me... Primeti, prošlo je. Prošlo je. Okej. Okay. Sve je u redu. Gde da pronađem kamere, ljudi? Je li ima ovde nešto? Šta ima ovde? Nema ništa. I ovde, apsolutno ništa. Okej. Okay. Sve je zablokirano ovde. Ajde da preživimo, moramo da preživimo ovo. Ovde dole. Nema ničega. Valjda, otvori ovo. Otvori, tako. Šta je bre ovo? O ne! Šta si ti? Šta si ti? Otvori, otvori, aaa! Aaa, nešto je tu! Nešto je tu, beži, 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 beži. Beži, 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 aaa! Šta? Šta je to bilo?